Pozdrav ljudi, ovo je mauzolej maršala Tita, junačkoga to je neka druga priča. Ovo je mauzolej Habiba Burgibe, oca tuniške nacije, čoveka koji je izvestovao samostalnost od Francuza, koji su do tada bili njihova kolonija pod protektorijatom Alana Delona ili Gerarda Depardjea, ne znam tačno, ne sam školovao. Inače, gradnja ovog mauzoleja je počela 1963. godine za vreme njegovog života. Naime, Burgiba je normalno očekivao da će da premine prirodnom smrću. Nije se tripovao da će na njega biti izvršen atentat, ali i to je neka druga priča. Kao što vidite, mauzolej je izgrađen od mermera, u stvari nemam pojma da li vidite, ali jeste, verujte mi na reč, bar tako piše, i od zlata, to jest ova kupola je zlatna, tako da ako ste u frci sa kintom, eto vam evo rešenja, ali samo nemojte da kažete da sam ja dao ideju. Ova dva minareta, kao što vidite, ovde su dva minareta, mauzolej ima dva minareta i ne znam tačno da li i ove kupole na minaretima, da li su i one od zlata. Morat ću da se popnem i da gricnem, ne bi li utvrdio. Nakon toga 1978. ovaj mauzolej je proširen kako bi kasnije bilo mesta da tu počivaju i njegovi roditelji, kao i njegovi buraziri. Proširen je, pretpostavljam, po principu ilegalna nadogradnja, pa legalizacija u opštini, ili kako to već ide, ne bih znao. Da, unutra, rekao sam od čega je izgrađen, takođe od maslinovog drveta. Sa leve strane i sa desne strane, evo vidite ovde, je groblje mauzolej se prostire dužinom, dugačak je 200 metara i s obe strane je groblje i kao što vidite izgrađen je u arapsko-muslimanskom stilu. Burgiba je preminuo, nisam rekao, naravno, Burgiba je rođen takođe ovde u manastiru, gde je i preminuo aprila 2000. godine, prirodnom smrću, nije izvršen atentat na njega. Ovo se nadam da je od zlata, tako da bi bilo lepo da otkinem jedno parče, ali izgleda da nije. I ispred mauzoleja nalazi se veliki plato. Sa ove strane na nekih
150-200 metara je more. I to bi bilo sve. Nadam se da vam ovo uopšte nije bilo korisno, tako da aj zdravo, ćao, doviđenja.